oko sveta za jedan dan. Sviđaju mi se tvoji baloni, Holly. I meni. Hoće da odlete u nebo. Znam. Moram da ih držim baš čvrsto. Izvoli, Holly. Oh, hvala, veliki medo. 97, 98, 99. Oh. Šta je to na lopti, Vile? To je planeta Zemlja na kojoj živimo, ali ja ne znam gde se koje mesto nalazi. Ne brini, Vile. Na sreću, ja sam kameleon koji je mnogo putovao. Da pogledam. Ovo mesto na vrhu koje je pokriveno snegom je Arktik. Stvarno? Kladim se da je tamo hladno. Ovo veliko mesto je Afrika. Veoma vruće. Da, da, ja sam mnogo putovala, znate. Stvarno? Gde si sve bila? Tamo. O, u pustinji Sahari. I tamo. Na južnom polu? Da, mnogo puta. Volim svoje brdo, ali bih voleo da mogu da putujem. Ali, zato što je moje korenje u zemlji, nikada neću ići. Pa dobro. Sva ova priča o putovanju čini da me svrbe stopala. Želim da idemo na ovu avanturu. Da, i ja. O, ne. To mi je dalo ideju. Kompas tu. Teleskop tu. Sendviči. Tu. Ovi baloni će te podići visoko u nebo. A ovom krmom možeš da upravljaš kuda želiš da ideš. Levo, desno, gore, dole. Hvala svima! Krećemo! Adios! Zdravo! Sreća put! Odoh da vidim svet! Opet? Prva stanica, Španija? Ne, ja hoću da idem u Egipat, da vidim piramide. Otišli su, odoše na putovanje. Hrastivoj je tužan. Stvarno je šteta što on ne može da putuje. Možda imam ideju. Ako Hrastivoj ne može da ide u svet, svet mora da dođe kod Hrastivoja. Se najzad dogovorili, idemo da vidimo neverovatni veliki kineski zid. Dogovoreno, znači treba da letimo na istok. Šta to radiš? Istok je na ovu stranu. Ptice imaju prirodan osjećaj za pravac. A ja imam kompas. Pogledaj, pokazuje nam na kojoj strani je istok. Imao sam kompas. Izvoli, Hrastivoje. Tvoja karta za put oko sveta. Stvarno? Ali kako? Odlaziš u Afriku? Afrika je veoma veliko mesto. I puno predivnih životinja živi tamo. Visoke žirafe, veliki slonovi, lukavi majmuni. Neukusno. Tamo u Africi postoje prašuma i pustinje i divna muzika. Hajde da igramo uz malo afričkih bubnjeva. Rosie, ovo je divno. Kao da sam stvarno u Africi. Budimo iskreni, izgubili smo se. Ko je kriv za to, a? Samo treba da siđemo da pitamo za pravac. Možemo biti bilo gde. Čekaj. Čujem bubnjeve. A ja vidim majmuna. Prošli put mi je trebalo više vremena da stignem do tamo. A to samo znači da je moj put brži. Ne treba nam tvoj blesavi kompas. Lav, brzo, idemo gore. Ne želim da budem više u Africi. Wow! A evo i
Gle, lava! Neverovatno. Ovako je bolje. Mislim da nećemo više žuriti, Tabo. Sad se dobro utopli, Hrastivoje, jer naša sljedeća stanica je Arktik. Tamo je Severni pol. Eskimi, ljudi koji tamo žive, ponekad prave kuće od snega. Zdravo. Hladno je na polju, ali je lepo i toplo u mom iglou. I love ribu kroz rupe u ledu. Hej, riba uz čaj. Ko bi rekao? Ali moramo da se čuvamo i polarnih medveda, koji žele ribu uz svoj čaj. E, pazi, iza tebe. Aj, nema ni sendviča. Izvini, ogladnim od putovanja. I ja mnogo sam glada. Treba da nađemo nešto za jelo tamo dole. Sneg? Aj, karamba! To je Severni pol. Parni medved! Leti, leti! Leti! Sljedeća stanica, Australija. Ovaj muzički instrument se zove didžeridoo. Sviđa mi se taj zvuk. Treba ti mnogo vazduha da bi ga svirao. Australija je tamo gde žive kenguri. Oni skaču svuda i nose svoje bebe unaokolo u posebnom džepu. To je mesto gde je izmišljen bumerang. Kad ga baciš, on se vrati. Wow. Oh, Rosie, nikada nisam video ništa slično. Bumerang! Mi smo iznad Australije! A da siđemo dole da pogledamo? Oh, dosta je bilo! Ja ne volim da putujem! Ali mi još nigde nismo sleteli! Ja samo želim da idem kući! I ja sam stvarno gladan! Hajdemo onda! Gde smo mi? Tigar! Volela bih da nikad nisam napustila Hrastivojevo brdo. Plava ptica? Ne sada, Rosie. Ja... Rosie? Vratili smo se? Vratili smo se! Rosie, mi smo se divno proveli. Bili smo u Africi, ali smo videli lava pa polarnog medveda na Arktiku. Arči se malo uplašio, ali ja sam mu pomogla jer sam veoma iskusan putnik. Razumem. Pa, spremali smo se da pokažemo Hrastivoju sve o Indiji. Hoćeš li da nam pomogneš? Indija! Da, znam sve o Indiji. Fantastično! Hvala vam mnogo, drugari! Stvarno sam putovao oko sveta, a da nisam napustio svoje brdo. Kao i plava ptica. Kad bih mogla da putujem bilo kuda na celom svetu, mislim da bih odabrala Indiju. Zbog igre! Šta bi ti odabrao, Čupo? Na mesto gde ima mnogo ležaljki i gde bih mogao da ležim i spavam ceo dan. Hajde sa mnom, Čupo. Znam pravo mesto gde možeš da sanjaš o svim stvarima. Finovski super doručak.
Zdravo, Medonjo. Zdravo, drugari. Tvoja korpa je prepuna, Medonjo. Šta imaš unutra? To su moje namirnice. O čemu govoriš? Namirnice. Nameravam da sutra napravim bogat i obilan doručak. Kakav je to obilan doručak? Pravit ću palačinke. Biće i supice, jaja, pahuljica, kroasana, sira, krofnica, kobasic. Šta poželite? Njama! Ja sigurno dolazim na taj doručak. Zašto ne bi spavao kod mene? Tako ćeš ujutru odmah moći da jedeš ukusan doručak. Wow, njama! Mogu li da idem, Ružo? Molim te. Naravno da možeš, Zekane. Čekaj mene. Spreman sam, Medonjo. Hajdemo. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Lep provod. Oh, nikada nisam spavala sama kod kuće. Šta da radim? Oh, Ostoja će znati. Zdravo, Ružo. Zdravo, Ružo. Hoćete li ti, Zekan, da se provozate? Ne, hvala. Ja idem da posetim Ostoju, a Zekan noća spava kod Medonje da bi ujutru jeo njegov obilni doručak. Oh, vidimo se. Sviđa mi se taj obilni doručak. I mi ćemo da imamo takav. Naš će da se zove Banetov džinovski ukusni doručak. O, njama, jedva čekam. Misliš da je Ruža dobro? Da, ma ne brini. I Ruža će doći na moj džinovski ukusni doručak. Hajdemo, idemo u kupovinu. Drago mi je da će Zekan da se zabavi, ali mnogo će da mi nedostaje. Sigurno ima mnogo stvari koje možeš i bez njega. Mogla bih recimo da slikam, ili da zalivam cveće, ili da u miru čitam knjigu bez prekidanja. Nije strašno što sam sama. Ne treba da sam... Oh, ja ću da ti dođem. Lepo od tebe, Plavka. Oh, ne treba da se zahvaljuješ. Oh, provešćemo divno veče samo za devojčice. A naš doručak će da bude mnogo bolje od Medonjinog. Hajde da se igramo, Bane. Zar to nije naš džinovski doručak? Da, ali samo bih malo da prezalogajim. Pogladneo sam od onolike kupovine. Vreme je za spavanjac. Ne, još nije vreme za pranje zuba. Ja uvek u ovo vreme perem svoje zube. U redu, ali pre spavanja Ruža i ja radimo i druge stvari. O, a šta to? Možemo li sada u krevet, Zekane? He, uskoro! Gde ću ja noćas da spavam? U Zekanovoj ljuljašci. Topla je i udobna. Ne mogu u tome da spavam. Treba mi udobno gnezdašce. O, mogla bih da napravim gnezdo. Ako bi ti pridržala ovo... I onda ja uradim nekako ovako. Ups. Ne spavati se. Ne mogu. Neobično mi je bez Ruže. Ja brojim zvezde kad ne mogu da spavam. Znaš li imena zvezda? Imaju imena. Da. Vidiš li onaj skup zvezda? Sazvežđe Veliki medved. Wow, pa to si ti. A sazvežđe Veliki zec? Pitam se šta Zekan radi upravo sada. Možda je i njemu teško da zaspi.
Lepo i dalje ne mogu da zaspim. Probaj da brojiš zvezde. 1, 2, 3, 4, 5. Ups, premašio sam. 1, 2, 3, 4, 5. Ona je prelepa. O, zabrojao sam se. 1, 2, 3... Plavka, spavaš li? Plavka? Oprosti, Plavka. Nisam htjela da te probudim. Zekan to stalno radi. Oh, nedostaje mi. Ponekad se naljutim na njega jer je tako glasan i neuredan. Ali znaš šta? I to mi nedostaje. Baš lepo, ružo. O, Zeko, kakva noć. Kako si ti spavao, Zekane? Mislim da nisam. Da li je sada vreme za naš obilni doručak? Ne još. Vreme je za jutarnju šetnju. Savršen početak savršenog dana. Hajde, idemo, drugar. Žao mi je što nisi spavala, Plavka. U redu je, ružo. Znam tačno šta će obe da nas razonodi. Zaista? Odmah se vraćam. Da li idemo do ruže? Ali šta je s našim mobilnim doručkom? Ohohoho, ima dovoljno vremena za doručak. Idem do Medonje, dovešću Zeka na ruži. I onda ću konačno da se naspavam. To je to. Panetov super obilni doručak. Da, žao mi je. Uzeo sam da prezalogajim, a pojeo sam sve namirnice. Oprosti, Stano. O, u redu je. Još sam gladan. Znam, idemo do Medonje. Sigurno ima hrane i za nas. Juhu! Medonjo! Zekane! O, gde li su? Zdravo, Medonjo, došli smo na doručak. Plavka, gde je Medonja? Nestao je! A i Zekan je nestao! Idemo do ruže. Ona uvek ima rešenje. Ružo! Ružo? Nema ni nje. Ne brini, Zekane. Naći ćemo je. Medonjo, kud li je nestala? Zekane, Medonjo, našli smo vas. Ali gde je Ruža? Ruža! O, Zekane, toliko si mi nedostajao da nisam oka sklopila. I ti meni, Ruža. Brala sam jabuke za tvoju dobrodošlicu. Praviću medinu pitu od jabuka sa cimetom. Njama! Hoćemo li konačno da se naspavamo? Nadam se. Svi spavaju. Da, izgleda da nema ništa od onog obilnog niti džinovskog doručka. Osim... Ne, uspavao sam se. Uspavao za šta? Vreme je za obilan džinovski doručak. Ovo je najbolji obilni džinovski doručak na svetu. Hurra! Naš obilni džinovski doručak je bio toliko ukusan, a svakako je lepše jesti u tvom društvu, Ružo. O, hvala ti, Zekane. Nedostajao si mi. Dakle, mislim da ovo treba proslaviti uz fantastičan ručak, spektakularnu užinu i najukusniju večeru na čitavom svetu. Šta kažeš? O, Zekane. Ha, ha, ha.